sam otvorenom njaučom glavom. Šta ti? Ti onak šrapla i više Boga neće mogu. Ovo se zove vidio. Dobro ćete vas dvoje zajedno vidimo. Evo, približava se polako. Kako znaš što je gledaš? Objasni ti njoj ko je gazdao. Još je rano. Pokazat ću mi. Viš kako ona bežala tu, dolazi Đuro, pričali smo po prošli put. Dovodio onu, kuca mala, kao ono što reklamira onaj za skupljanje prašine. Šta je radio? Skočio na nju, ono pobeže. Tako Đukelo ima, znaš, ideje kad je poljubila